Prema pušao sad. Nema ga, brat, čovjek. Mid jedan, ispošao bi. Drugi kuće. U kući je, šta? Pa, da, mene ubio. Rado bi. To je taj, znači taj kon i ovaj sam mid. Minus 50 bi trebalo da je. Gdje je lik bio? Na midu. Je li vidio? Da, da. Spravo. Bravo, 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 bravo. Prvno stala sam samo da. A, puške. Hvala Megi za manu. Ajde, neko ne bio suporta i neko ne bude...